Da li slušanje klasične muzike povećava koeficijent inteligencije? Najpre ćeš u ispovedonici uraditi test inteligencije, a potom uzimaš iPod, stavljaš slušalice i slušaš klasičnu muziku 15 minuta. Na svakih sat vremena, naredna dva dana, slušaš klasičnu muziku 15 minuta. Posle dva dana, ponovo radiš test inteligencije. Doktor Veliki će ti dostaviti rezultate testova inteligencije koji si radio pre i posle slušanja klasične muzike, a ti ćeš na osnovu njih odgovoriti na pitanje koje si istraživao. Doktore, vi ćete proveravati da li Marko sluša klasičnu muziku u svakom satu po 15 minuta. Doktore, sada možete da napustite ispovedonicu. Ali ovo treba da nosimo. Marko, imaš 20 minuta da rešiš test. Vreme kreće sada. Osamnaest i pedeset sedam. Većina ukućana je u dnevnoj sobi. Marko je pre 20 minuta uradio test inteligencije. Bigi čoveče, pa ko? Ja ću plakati. Ena, čekaj da vidiš šta mene čeka. Jelena, čoveče, nosi kako meni u ruke! Nabušiš se rukom po tome, ja. Nešto to malo fajno. Stop, vruće mi, ljudi! Doktor Veliki je pozvao Edina u ispovedonicu kako bi mu saopštio rezultate. Dođi. Doktore, doktor Veliki je na osnovu testa inteligencije utvrdio da je Marko prosečno inteligentan. Maločas si čuo šta je njegov zadatak. Tvoj zadatak je da kontrolišeš da Marko u svakom satu 15 minuta sluša klasičnu muziku. U ispovedonici si pronašao iPod u kome ima klasične muzike. Daćeš ga Marku i kontrolisati da od sada, dok Veliki brat ne kaže drugačije, u svakom satu Marko sluša klasičnu muziku po 15 minuta. Ena, odve legneš. Pa nemoj me zajebavati! Majstore, slušaš. iPod je dobio. 15 minuta. Šta mene? 15, najmanje, znači više. I svaki sat. Svaki sat vremena, svaki sat vremena po 15 minuta. A smemo njima da kažemo čemu se ništa ne smiješ nikome. Znači, dok ne kaže drugačije, pa ti vidim svi. Dok ne kaže drugačije. A ne foli rekao da ti ranije nije smrdio. Hajde, uđi vam, moramo te zavoj promijeniti. Znam ja kad je 15 minuta. Te moramo ponovo zavoj. I ideš u sopu. I, i rekli su da se ne... Edvarde, meni smrdi noga. Smrdile su ti ranije noge, hajde. Nisu, veli mi. Vidi mi frizuru, joj. Jesu ti smrdile ranije. Šta su rekli da se ne derem? Rekli su ti da se ne dereš i da ne smiješ da pričaš uopšte. Pričala. A ne da lažeš, da se izmišljaš. Ja sam nadrkani bolesnik, imam pravo da... E, doktore, to smo provalili i odmah. Ne, ništa ne znam, znači za zamac. Ne, nisam, ja sam sestra. Vidi mi frizuru. Hvatko treba. Joj, ne volim doktore. Nikako. Hajde sada. Idemo od potilu. Hvati tamo kraj. Ti si bolestan. Pa to malo da ga smire. Marko, vidaj se da si pener. Pošti im otac. Da ti ja govorim. Ne znam kako, ne znam. Daj ono uputstvo. Znači svaka, daj, nemam pojma gdje. Pa kako nemaš pojma te? Znači idemo svaku ispod i gore. Otkud njemu ovo? Daj mi cigar moj. Dim dva. Brate, mili. Jel ti on odredil muziku? Ne čujem te ništa. Jesu on odredil muziku? Ivan, Ivan, klasika.